Evo ovdje se sve lepo vidi. Pogledajte Nišava gde je, tu kad se kupamo. Pogledajte sad nivoj. Ovo je skoro 2 metra iznad. Evo. Evo, pogledajte. Ali može neko da neko bilo da se spasi u ovako nabujalom kanalu. Ni ovi što sviraju, ni ovi što plivaju na svetskom prvenstvu ne bi mogli. Ne znam ronioci kako bi se spasili. Evo, ovo je istina za gospodina Milorada Grčića, ali i za našeg gospodina gradonačelnika Vladana Vasića, ali i za druge u vrhu.